Srpska kulturna zajednica Arzinjano 21. novembra 2015. godine sa početkom u 16 časova organizuje narodnu igranku Sviraj, sviraj, harmoniko. U Vili da Porto Montorso Vicentino muziku za dušu sviraće orkestar Borka Radivojevića. Narodnu zabavu pratit će bogata srpska trpeza. Cena ulaznice za odrasle je 10 evra, a za decu od 5 do 10 godina 5 evra. Kontakt telefoni 3471 321 281 3891 664 222 i 3884 875 735. Toplu dobrodošlicu želi vam Srpska kulturna zajednica Arzinjano.